Pripreme uobičajene, kao i za svaki meč, s tom razlikom što su oni, to sam im pre neki dan rekao, imali dosta utakmica u jednom kratkom periodu, 20-ak dana, mislim da je bilo 7 mečeva, tako da tu praktično oni 20 dana nije bilo ni prostora za neki ozbiljniji rad i za ozbiljniji trening. Evo, ovu nedelju smo imali i odradili i radimo, evo i danas i sutra, nadam se da će to biti dobro. Rekli ste, dolazi ta ekipa koja trenutno jeste na začelju samom tabele, ali nas to ne treba mnogo ni da interesuje, ni da opterećuje. Mi smo okrenuti sebi pre svega, pogotovo što igramo tu i mislim da s pravim prilazom, sa pravom energijom koju smo imali nekim prethodnim utakmicama, ne bi trebalo da bude problema. Ja sad, opet, svaka utakmica za sebe i svaka utakmica nosi nešto, dok se ne završi i reši, ali maksimalan pristup i maksimalan respekt u ekipi, ali nadam se da ako budemo na onom nivou koji smo bili pre 7 dana ili možda malo ranije, da neće biti problem. Mi smo, osim Đorđevića, koji je već duži vremenski period totalno van pogona, u stvari on je počeo da radi, ali još nije sa ekipom i na njega ne možemo da računamo. Što se ovih drugih igrača tiče, tu su svi na raspolaganju. Vlajković je odradio te kartone u Paraćinu i on će biti tu u konkurenciji, tako da je generalno sve u redu s te strane. Nadam se da će tako biti i ova dva dana.